Danas u praktičnoj ženi. Kombinacija slanih pereca, pudinga od vanile, pire od bundeve i čokolade. U jednom kolaču. Vrlo neobično, ali je baš, baš ukusno. Brzo, lako, jednostavno, a slatko. Srpski suši sa pršutom i čvarcima. I još ukusnije nego što zvuči, potvrdili prazni tanjiri. Od drvenih letvi i gumirane žice pravimo ogradu za kućiće. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.